Jagodinsko selo Međureč udaljeno je od grada 8 km. Njegovi meštani imaju zaposlenje u gradu, ali ima i puno onih koji se bave poljoprivrednom proizvodnjom. Jedan od poznatijih poljoprivrednika nekada, pa i političara iz ovog sela, iz sela Međureča, jeste i Slobodan Aleksić. Hajmo prvo da razlučimo to kako se Slobodan Aleksić našao kada je u pitanju Savezni parlament SFRJ Jugoslavije. Pa da vam kažem, prvo sam i sam bio iznenađen da sam skoro među svim doktorima bio ja jedini seljak poslanik. Sekretar jedan pre glasanja mi kaže: Slobo, ti će da prođeš. Kako da prođem, reko, među Unkovića, Slobodana, sad njega pretpostavljam da znate. Bivši rektor Beogradskog univerziteta. Da, bome, to su sve sami doktori. Kaže, ti će da prođeš, ti si jedini seljak, ti će da prođeš, garantujem. I istina, tako bi. Pa ko vas glasa? Pa skupština. Skupština glasala nas devet poslanika za savezne, u saveznu skupštinu. Čekajte, vi ste tamo išli na svako zasedanje, učestvovali u radu? Pa ja sam, tad nisam znao, posle mi sekretar rekao, ja sam imao pravo na stan u Beogradu. I tu sam se prešao, što to nisam uzao. Posle kupiše to ljudi za po 300 maraka stanovi, dvosobni. Sad bi to bilo IHH para. Aha, pa dobro, ali prošlo. Čekajte, pa ste imali putne troškove, pa bila neka plata? Bila plata, pa bio sam u radni odnos. Dobro, to doduše kratko trajalo, ali... Jeste samo dizali ruke ili... i govorili pokatkad? Nije baš, dobro, to mnogi ljudi ne znaju. U skupštini se radi po odborima. Odbori donose odluke. Dobro, sad se ovi... prepucavaju, ovo mi se ne sviđa, iskreno da vam kažem. Na odbor, kad se donese odluka, ta odluka mora na skupštinu praktično da prođe. I nema više razmatranja. Ma nema potrebe da pričamo ovo jedan drugome, kako da kažem, uz matrak. Tako da... Kada, koje je to godine bilo? Pa... zadnja godina bila u raspadu Jugoslavije, zadnja godina. Znači 90. 91. Da, 91. Evo sada ovde vi živite u Međureču, tu ste od uveka živeli i vidimo nešto se desilo, vraćamo priču na poljoprivredu s ovom vinovom lozom. Šta se ovo pobogu dogodilo? To se dogodilo pre jedno desetak dana kad onaj mrazić bio, ta loza bila krenula i sve mi to ubilo, vidiš. Je li oštetilo i druge poljoprivredne useve ovde u Međureču? Pa krompir bio, sve što niklo, ubio. Krompir ubiven. Doduše sad ozeleneo. Kreće ponovo, on zna da izbije ponovo. Vidimo, ovde ima i cveće. Ko to država, ko to radi? Pa ja sam penzioner i ja to malo, znaš, volim cveće. I eto, tu malo zalijem, malo... Čačkate pomalo, što bi se rekao. Pa jasno. A njiva? Jel idete na njivu? Njivu ne idem, odradio sam šihtu. Znači, vaše sa njivom gotovo? Sin, tu sve sam mu predao. Ja sam, ne samo što sam ostareo, nego i ne mogu da radim poljoprivredu. Dobro, Dušan Stidljiv nije hteo da priča, kaže neki drugi put, tata je šef familije, porodice, pa eto... Ne voli on uvek mene i stakne, znaš, kad treba da se priča. A šta radite, vaša porodica, šta radi sada od poljoprivrede?
Ej, nemo me pita šta radi, ja se svađam sa njima stalno. Dušan ima tu u štali preko 50 grla. Šta 50 grla? Ima sigurno 30 krave, ima telaci, ima bikovi i sve što se oteli on to čuva, razumeš? On baš ozbiljno to... Ma kako, pa sad planira neku štalu da pravi tamo gore ovamo mala, nema gde da veže. Znači čuva... Pre neki dan se otelila krava, on ga vezao tam napolje i tako da ovaj... Ajde da uđemo unutra, da prošetamo malo, da vidimo. Nećemo valjda da i poplašimo, kolega snimatelj mora malo brže samo. Tu je malo prljavo. Pa dobro, kao u svakoj staji gde smo bili, ništa nije bolje niko drugi. Pa dobro, štala mora da bude... A šta ovo se čuva? Tu ima, evo, nekoliko junice, ta se otelila pre neki dan, to je isto junica, pre neki dan otelila žensko tele. Ta crna zalutala, iskreno ti kažem. Ja ne volim to, vidiš kako mršava, ne vredi nju. A daje mleka? Pa daje, ali nju ne vredi da raniš i da zobiš. Ovo je sve vidim dobra, onako junački dobra. A ona je takva i kako god da je hraniš, takva će da bude. Ravna ko daska. Idemo dalje kroz dvorište i kroz vaše staje da vidimo šta sve još ima. S ove naše desne strane ovde je junad. Ovo su sve junici. I ovde ima i ovi što su stigli. Ovi dva bika treba da idu sad. Uskoro cena. Ja mislim da je sada oko 3 evra, ne mogu... Nije to loš. Prošli put kad smo dolazili, 2 bilo. Nije loša cena, ali nažalost, zato nije loše što nema kuj da čuva, nema bikova. A neće narod naš se olenio. Ne. Koliko ste prenaselili, pogledajte, samo im glave vire. Kolega, ovo ko na filmu. Koliko onda vi to zemlje, vaša porodica, radi? Pa sad trenutno, ja mislim, oko 40 hektara radi. I to uspeva da zadovolji potrebe 50 grla? Pa slušaj, da nije to, da se ne radi tolika površina, to ne bi imalo sa što da se hrani. A da, ovdje stajsko đubrivo, njime đubrite njive, tu štedi se malo. Silaža se pravi tu na 4-5 hektara sigurno uvek svake godine, seno. Vidimo, veliki traktori su tu. Traktori, jedan mi zetor nije mi ispravan, treba se odraditi generalno. Ba dobro, i to će tako. A koliko ukupno traktora imate u stvari? Pa sa njim 3 traktora. Nešto planira, priča nešto da će da kupi još jedan. Ne može, bez mehanizaciju ne može, vidiš. A imate i kombajn? Da, imamo kombajn za silažu, imamo kombajn ovaj za vršu. Tako da, je... Veliko ovo dvorište, koliko hektar ima sigurno? Pa ima hektar i nešto. Tako da... A one pčele gore pri vrhu, čije je to? Imam ja tu 10 košnice, ima neki Joca Grujić, možda ga i znaš. I on tu čuva pored vas? Pa tu, zamolio mi je da zimu prezime, sad nešto će da proda, nešto će... I on ostareo, pa tu pčelu, kaže ću, razprodam to sve. Sve u svemu, znači, porodica radi poljoprivredu, bavi se stočarstvom. Koliko vas iz kuće učestvuje u tom? Previše. Pa da ti kažem. Sin? Sin i snaja. Unuk? Unuk neće da uđe u štalu. Unuk ne ulazi u štalu. Pa čime se on bavi? Šta radi on? On je varioc u neku firmu, Ama se zove, ne znam. I dobro plaćeno? Dobro plaćeno. I njega ne zanima ovo? I oženio se sa nekom devojkom koja... Ima stan u Jagodini. I jao, s Bogom selo! I nema toga ništa. Dođu tu kad roštiljimo, kad... E pa dobro da dolaze tad, barem. I
to je lepo. Dobro, ste bili skoro do grada, do Jagodine, idete? Pa idem. Koliko se Jagodina promenila? Ej, Jagodina, Jagodina više nije Jagodina. Ovo je, baš sam juče pričao s nekim, kola nema gde da parkiraš. Izgradilo se sve. Kola nema gde da parkiraš. Kad ovde oko pijaca ovi ljudi što voze robu, oni muke pate da bi došli do pijaca. Tako da, mnogo stvari su se promenile. Je li urađeno malo i u selo kada je u pitanju lokalna samouprava? E, uradilo se dosta u selu. Ja se posebno zahvaljam ovom Palmi. Uradio što nisu mnogi predsjednici unazad za 20-30 godine. Prema tome njemu zahvalni, evo i sad rade, nasipuju, prave poljske puteve, poljske dobane, nešto se asfaltiraju sokake što nikad nisu bili asfaltirani. Milosava Milosavljevića iz Međureča znamo i kao fudbalskog golmana i kao fudbalskog radnika, ali i kao velikog poljoprivrednika. Ovde smo sada u jednom njegovom najnovijem objektu koji radi sa zetom, kako da, mi se čini. Sa zetom, da. Šta će biti ovde? To je jedan nov objekat koji treba da preselimo sutra, ko da Bog, moravke svinje. Ima 12 komada i plus 2 vepra. To su ukupno 14. Ovdje imamo trenutno 8 boksa. Tamo kod kuće imamo još jedno 6. Treba da proširimo, ali sad trenutno je ovo stanje malo poremetila ova godina, voda i poplave bile. Objekat je bio potopen sve u vodu, zato se kasni sa preseljenjem. Ali ovo sve novo, vidimo. Sve je urađeno u bagren, rendisan, zdrav, kvalitetno, mislim, građa, prva klasa, nema tu šta. Još neke tu nedostatke, do sada se montira voda, pojelice. Trenutno imamo, stavili smo neke male koritiće, neke za trenutno da se to završi. Za prvi start, da. Biće to lepo urađeno. Ovde je jedan deo koji treba da se uradi, ispust će biti gore u šlivaru. Tamo ima da se odradi i to još ostale, ujutro se montira ova vrata. Znači imaće tamo i prostor gde da se kaškaju, gde da riju. To je najvažnije, ona traži šetanje, prostor, ona ne voli da bude zatvorena, da bi to bilo kvalitetno kako treba. Je li to bila vaša ideja ili zetova? Ne, zet je to, najviše čerka, zet, i ovako, onako, mada on voli stoku, uvek, mislim, sa njom lepo konatira, sarađuje, svira, peva kad radi. Stvarno raspoložen čovjek, mislim, volju, neću da mu trojim tu volju, rešio sam da mu to ispunim želju, da mu napravim objekat vredan, kvalitetan, da ima za dugo večno, da čuču vas. Za sad nije loše, nema, nije još krenula proizvodnja, nešto malo na sitno je prodao. Ali viće, oni moravke imaju lepu cenu. Pa sad trenutno lepa cena i bele svinje, šarene, sve danas. Lepa da, cena. Da, dobre sve. Je li ima subvencije za te moravke? On treba da dobije ove godine, u grlu ima 28, plus organizovano, mislim, proizvodnja 12.000, to ne do juna meseca treba da bude isplata. Kako čujem ćerka i oni to pričaju, mislim, taj matičar dolazi iz Zaječara, uredno papiri, to sve ima, sve uredno to se radi. Znači, očekujemo to. Znači, to nije mala subvencija. Slušaj da ti kažem, to je jedan dobar zalogaj kako godina izdala prošla, bila je prvo suša, posle je bila kiša, žetva nije bila, ja ne dok od 2 hektara prošle godine nisam ništa to je potopeno, bilo sve. A inače sve imate od mehanizacije vaše? Pa ima to, ali ja sam u godine čovjek, šta sad ja... More, ne date se vi. Ja pomognem, pa ne dam se ja. Volim, što kažem, ja to spokojnije, što nisam mlađi, malo da se još naradim, ali nikad čovjeku sve malo u celog života. Dobro, a koliko zemlje radite? Pa, trenutno ja imam negde moju zemlju oko 8 hektara obradivo. Radim tu još jednog 7-8 hektara, makom tu u familiji, to sestrini, braća tu. Naša, jedna kuća to bila. Mislim, to što radim, negde imam sada 6 hektara žito, 4 hektara imam kukuruz, da 7, 2 hektara imam lucerku, kuća je malo i krupnu grlo, vidjet ćete tamo u štalu. Dobro, to ćemo kasnije da stratimo, a od mehanizacije, kombajn, pa sve ostalo? Imam sve mašine, imam 3 traktora, kombajn, berači, prese, kosačice, sve ono što zateklo se od oca pokojenoga to stalo, ja sam nastavio. Dobro, ali za vas je još interesantno i ovo, eto, najavio sam, ali to nisam pomenuo. Vi ste najbolji majstor za peći krekavesa. A bilo je to u sretno vreme. I sada, ali ne mogu da stignem sve da radim.
baš neki moji prijatelji, ja odem, koji me dugo sam sarađivao, sam imao 30-40 godine, odem po pozivu, ispoštujem ih. Jer gajim jednu prijateljstvo, gajim, kako da kažem, saradnju sa ljudima, da budem stalno uključen sa ljudima, da ne budem izolovan. To je to. A kada je u pitanju fudbal, još uvek su fudbal? Znate šta, 2 godine, ja fudbal volim, volim i oca i majku, ali volim i fudbal. Pa, slušaj da vam kažem nešto, 2 godine sam bio prepustio tu tim mlađima da preuzne, međutim, došlo je do smene generacije, nema dece u selu, mora djeca da dođu iz grada, treba se dovezu, mora se nešto da se popije, da se pojede. To gradska samouprava, kad u mogućnosti ona nam pruži, mislim, nema tu šta. A šta vam je sve pomagalo u tom fudbalu gradska samouprava? Da li je to samo... To je velika priča, prvo napravljen objekat od kapitalno delo koje vredi dole, videli ste, nismo znači, da imamo kiša, ova poremetila da dole odemo, to je urađeno 2000. godine, konačno voda, struja, ima... ima za delegata, za sudija, ima posebno delenje, ima posebno kupatilo za njih. Stvarno, šteta, omladina ova, sve manje u selu, znati sam. Sudije plaćaju. Sve je to, gradska samouprava to reguliše. A kada je formiran ovde klub u selu? Uf, malo teže pitanje. Ali posle Drugog svetskog rata? Ja mislim da je 54. i 46. je bilo neko staro igralište. Ja sam jednog pokojnog Dušana Trifunovića, on je znao svi ti datumi, on je bio sportski radnik. Znaje dosta u sportu. Da li je 46. godine bilo to tam formirano, ja to sad ne mogu, koga nisam pitao, niko nije znao da mi kaže. Čak sam pokušavao i u Savezu dole da pronađem, da vidim, baš volao sam da znam kad je to formirano, ali nisam uspeo, niko mi nije mogo to objasniti. Najveći rivalitet, kada je u pitanju seoski fudbal, bio između Sijokovca, Deonice i Međureča. Ma kako bre, to bio gradski fudbal, međuseoski fudbal, turnir 15. augusta, to je bilo, kakvi nije to bilo, to je neka bila druga zabava, neka smo mi voleli fudbal. Mi smo sa voljom, bre, dođemo, ovo sad decu moram da ih budim, da ih uzimam, da ih molim da idu da igru fudbal. Mi smo voleli, bre, mi se sakupimo, imali smo jednu loptu, krpili smo, pa neki čuveni bio trenavu majstori u Tabane, ma daj da imamo tog majstora, ma daj kanab da nađemo, ma mi će da zakrpimo. A bile su muke, bila je volja. Danas, deca, mislim, taj sport... A vi ja tako mislim, krupni kad stanete na go, nema bilo go. Bilo neko vreme. Slušajte, ja sam u fudbalu od 16 godine, pre armije. Bio sam kao mali, malo sam tu branio, ovo, ono. Posle bio u armiju, kad sam došao iz armiju, ja sam aktivan bio u fudbalu, boga mi, do 44. 5. godinu, dok nisam povredio kolena. Tad sam nastradao oko turniri. Jer ja sam volio da organizujem ti turniri, to su bili masovni turniri, narod se okupljao, to je bilo... Mislim, a više je bilo tada publike na turniru u Međureču, koji si igrao čak i 2 nedelje, ako se sećate. Ma igra se, kvalifikacije u 8 ekipe, da dođeš do finala, ima da igraš bale futbol. Pa igrao se futbol, to je bilo sretno vreme neko. I jedna i druga strana terena pune. Ma, puno to bilo narod sada. Sada. Pa ne znam šta se vodi. Ne, znate šta, evo ti ovde ko mene imaš 5-6 kuće koje nema nikog, sve manje, selo izumire. Pogotovo sada ova situacija kako ona išla, ja sam tu zakrenuo tu zemlju da radim, čujete i sami od ovih drugih kolega koje rade, nema neka vajda velika, ali nema, znaš kako, zemlju ako nu radiš ove godine, iduće godine, u taj posjed ne možda dođeš. I evo nas u staji kod Milosava i tu vidimo, pa ja nikad krupnijeg bika nisam vidio. Pa nije to mnogo nešto veliko, moj otac kuje gajio, on svake godine po 1-2 isporučivo, jukur je nekad to otkupljivo, bilo je to meso, bio otkupna stanica u Međureš, radio svaki četvrtak pijas, mislim narod to i živo. Sad se to mnogo malo praši, vi veliki koji, velike firme, veliki domaćinstvo, veliko gazdinstvo, imu dosta bikove. Imam po 1-2 sam imao, dao sam pre 3 meseca. Koliko teški? A negdje oko 760. Ova ima 850. Ta ima i on je bio s njim u par, ali imao je problem sa nogama, pa mi to doktor Neša lečio. Hvala Bogu, to sve lepo sanirao i sad ovih dana očekujem da dođe kupac za to. Ili mi ništa cena dupla. Lepa, 3 evra? Da, 3, 10, zavisi cena sad. Malo starije, on neće da dobije tu cenu, ali dobro. Šta je tu, ja ne... Ima karton. Da, ali. Da. Mora da ima karton. A ovo su 2 krave? Ove, one stelne su obe. Ona nije u stvari, ova je stelna. Ova treba se ostela jedno 5 meseci, vidi, poznaje se. Ova doje ovo malo tele. Evo, treći mesec. I to vaše tele da, tu treći, ostaje dalje u tolu. Ostaje. Trebala muško. I ona malo tu izgubila, prevadila se i tako da. Subvence dobijamo državu.
Ima koliko? Ima, nije to sad nešto... Dobro, nije loše da ti kažem, 40.000 po grlo. Pomalo više im. Grad, kada je u pitanju vaše selo, grad, kako se odazvao u nekim akcijama? Bila je tu poplava, vi ste bili... Pa kako bre da ne, pa pomogli su bre, tu nisam mogo... Gdje smo tamo bili objekat, tu nije moglo se dođe, tu su radile mašine 4-5 dana, radili oni male ultice, su radile tu, čistili reku. Treba da se nasipe, nije tad moglo u to vrijeme, to mnogo bilo meko, rovita reka. Ovi dana, sad treba od 7. da nastavimo, vidjet ću ako mogu da izvučem malo pesa tamo nasujem to, gdje smo bili malo pronaj. Ali poljski putevi? Poljski putevi urađeni blizu 2,5 km. Ne znam Darko tačno koliko metražu, ali imaće još, kako mi Darko rekao, rade još da se radi. Radit ćemo jedan put tamo koji je nekad bio pravi put za Jagodinu. Vrlo je bitan, vezuje veliku površinu imanja naše vezuje. Mi smo radili dva puta, jedan za Sijokovac i jedan za Dragocet. Sad, da li je to bilo na naše, smo trebali da uradimo naše na lokalu, mi to nismo uradili, naši poljski putevi, ali postoji ipak veza, postoji imamo gore i crkvu, mi idemo u tu crkvu gore, ipak taj put je od velikog značaja. Možda uradio, autom putički. Da, bre, nasipanje put, možda se ode fino kolima i to sve. I ja bih sad ovde možda da završimo mi. Pa šta da kažem, na kraju idemo da pogledamo sad ko će da i to je objekat, gde je nov, treba da preselim te moravke tamo. Ta šarena svinja, to je ukrštena sorta Landras, Jokšir i Crna. To je moj otac pokojni odgajio. Te svinje idu gabaritno na 4 prasednja do 5. Onda kad ju toviš, ona preko 300, 370, čak do 400 kilo možda bude. Svaka čast. A evo su moravke. To su moravke. Malo ovdje nije nešto objekat tamo, vidjeli ste kakav je. A šta da radimo? Bitno smo ih pokazali, ima i ovamo. To ne sve vodili, ima tamo još pozadi. Ima i ovamo ispred. Evo. Tu ima i mali, ne znam možda ih vidjeli. Evo, svimiš. Vidimo, snimamo Moravci malo. Moravci ima po 3 nedelje tu. Treba se prasa. Koliko prasa one? Pa slušaj, one tu negdje kreću se od 7, 8 do 10 u vrglave. Puna kapa 10 kad bude. To, mislim, kako solidno. Kako čuvaju? Kažu da su dobre majke. One paze, to nema šanse da tu vidiš kako je štiti. Samo vidiš kako je iza građana, daš da ih vidiš uopšte. Mislim, i što je najbitnije, uopšte ti nisi potreban njoj kad se ona prasi. Ona to lepo prasi, izbaciš, ako zatekneš ono što izbacili nutricu, ako ne, ti onda to ona očisti, što ne bi trebalo, mislim. Mada veterinari kaže i da to zdravo neki put. Ispaš je samo mi pijemo. Samo da sam znalac da dojete, ne bi to bilo ovako vrede, ovo sirotinski, da je da... Ne, treba ni... Da odzvanicimo. Dobro, ima vremena još, hvala Bogu. Kad prebacimo da dođete da snimimo to. A, letos, evo, sve to obećavam, letos. Ne možemo pre, dobro. Ali da smo živi, zdravi, milosave, šta je, nisam pitao koja rakija? To je prokupac vinograd. To ne može da bude loše. To moj otac i deda još to sadili, to ima preko 100 godina vinograd. Žalost ove godine, da li će biti malo ga mraz zahvatio. Ma dohvatio ga mraz malo, šta znam koliko će da bude. Ima neke lastare, bit će to... Pa ovo može u apoteke da se prodaje kao lek. Pa može. To je rakija od... Da smo živi, to, zdravi... To je rakija od 4 godine, nije ona mnogo stara rakija. Od 4 godine. Ali lepa. Baš je lepa. Važno da je čista, to je najvažnije. Vidimo se. U međureču ima i puno golubara. Jedan od njih je Dragan Petronijević. Dragane, kako je krenulo to sa golubovima? Pa ja to od deteta sam čuvao, pa sam jedno 10 godina prestao da čuvam. Ali, što kaže narod, jednom perce, ceo život perce. Znači, nije moglo bez goluba. Nadimak pivin. Pivin. Ja golube čuvam... Radi mene, radi iz ljubavi prema golubima. Nisam takmičar, ali u poreklu golubova... Čekajte, vi se ne takmičite? Ne, nikad nisam se takmičio, ni planiram da se takmičim. Vi kao ja, vačaroš? Ne, vačaroš, nema ni jedan golub u KVS tuđ. To su samo moji golubi i u poreklu od Lapić Pavla i Starčeva i golubi od Darka Jelače iz Bačku Palanke. U stvari vi to čuvate za vašu dušu, poterate kad vam se eto gleda da kako će da lete. Da, to je najbitnije, da ja pojurim za sebe, za moje komšije tu. Kad komšije budu zadovoljni i kažu da je dobro, znači onda nemaš jače stvari. Nema bolje stvari. Evo mi ih sad hranimo ovde. Pa vi to mnogo. Koliko imate? Tu ima oko 50 terača koji... su na dijetu neku, čisto da ne bi odlazili trenutno od kuće. I oni su tu, tako? Oni su tu, oni su... Ima i bozova, tekira, mavijana, beli. Pretežne su sad beli,
ovde u proizvodnju, sad će da vidite. Dobro, ali ti beli golubovi su idealna meta za grabljivice. Jesu, jesu, ali su me zadovoljili mnogo. Mora da zatvorimo ova vrata. Mnogo su me ti beli zadovoljili, golubi lete kružno, sigurno silaze. Jer se malo teže razbijaju. Ne, ne, to su golubi u poreklu Ognjena Matejića. I golubi koji imaju brzo, brzo hvataju vis, lete, znači nije bitno da li su prvu godinu jureni ili u drugu godinu. Oni su uvek tu, lete i vis, sve. Znači, vidimo ima puno mladih. Ima mladi, to je isto za... Da imam. Kada ste krenuli sa proizvodnjom decembra? Ne, ja parim golube godinama 14. februara. To je neka šala na dan zaljubljenih. Da te golube koje izvedem kući su i redko odlaze. Znači, vole kuću. Aha, zaljube su kuću. I tu su. Idemo dalje sada. Opa, o, evo, uspeo sam. Znači, ovo sve terači. I koliko najduže letao neki vaš golub? Pa, u zadnje 2-3 godine imam golubi koje su prelićali dalje. Znači, lete od 10, pa 12-13 sati. Ali, opet kažem, to je samo za mene, za moju dušu i za komšije. Znači, i dođu ove komšije što se takmiču i šta kažu, pivim, pa, daj ništa, jedan. Pa ništa, slušaj, skidnu kapu. Znači, svi imaju rezultate. Ja nemam rezultate, ali... Imaš golubove? Imam golubove. Evo nas ovde, pre nego što vidimo šta imate tamo u staji, vidimo i traktore, i prikolice, senjak. Pa sve radim. Znači, ja radim u fabriku. Prvo u fabriku, pa kad dođem kući, nastavljam, znači, posao non stop. A ko vam pomaže? Ne možete vi sve sami? Pa, cela kuća radi. Znači, od ženu, otac, pomaže, majka nešto završava, sin obavezno. Koliko godina ima sin? Sin ima 32 godine. Tako da... Ja, sve mi se čini kako mi imamo malo godina. Mi smo tu negde, pa ono, vidite, na legle godine. Pa ja smatram da ima malo godina, ali izgleda da su otišle. Ali nije to tako kad se izračuna? Otišle su mnogo. Dobra, šta čuvate u staji? Šta imate od stoke? Pa u stalu imam krave neke. Koliko? Da imam dve junice i dve krave. I to uvek, od vajkada? Pa godinama se bavimo time. To je faktički žena više radi nego mi svi. Ja možemo da vidimo? Pa, ajde. Ajde da probamo. Evo nas u staji i tu sad vidimo dve junice, dve mlečne. To su dve krave i dve junice stelne. Znači, sve to naša proizvodnja. Ovo sam kupio pred 10 dana tamo, stelna. Da malo promešate krv ili? Pa ne, nisu htjele da ostaju stelne krave i to je veliki problem u tome. Tako da... Ko kriv, veterinar ili bik? Ma, ko zna ko je kriv, verovatno da to seme što oni daju da to nije kvalitet neki, da veterinar ne staje, on čovjek odradi svoj posao. A šta je ovo, muško ili muško? Muško tele sam stavio posle 20 godina možda, jedno doći. Lepo napreduje. Da, pa nije staro, mlado tele. Tako koliko da ima, 350? Pa sada. Ima ga negde 300 kila, ja mislim da ga ima, jer je mlado. I tako, znači to je baš eto život, malo fabrika, malo poljoprivreda, malo golubovi. Sve pomalo. Ali kad se porodica slaže i pomaže... Najbitnije da smo mi kao ekipa jaki, da svi radimo jedan za drugog. A lubenice? Lubenice ne sadim već 10 godina, ne može da se stigne sve, ne može da se stigne seno i da se sadi bostan. Kako da snimam emisiju da ne obiđem tasta? A tu je i Cajko. To je Cajko Brez. To je on čuvar, ali hoće da dobati kokošku, a ja mu ne dam. Viš kako vidi? Hoće da se snima. Pa brez. Dobro, ali mi smo ovde zato što Milovan Avramović iz Međureča uvek je imao dobre svinje. Zvani Mimi. Uvek imao dobre svinje. Prošli put si loživo u oborima, sada? Sad ne loživ, nema tu više. Sad imam tu. Svinju jednu sam odbio, tovljenika, i još jedna, dva tovljeničeta. Jednu mlad sam prodao jednoga, ali... Kakva cena? Je li cena dobra sada? 250 dinara sam ga dao, 160 kila. Eto, ti je mi taj prodat.
Pa to je odlično kad ima kupaca. Ma ima, oj, taj tešak, taj ga ima preko 200 kila. Blizu 200. Tam svinja što sam odbio od prasići i ništa i to. A dobro, ali čuva se pomalo, ima da se kapne koji dinar. Boga mi, ja se razmišljam da čuvam. Je to godine ili? No i godine, i nema, nema narod pare, kupac. A šta radiš od zemlje? Radim jedno hektar i 80 ara, sadim ječam i kukuruz. Pšenica? Pa nema, prošle godine mi poplivila voda, nikim ništa i to gotovo. A vi ste ovdje bili ugroženi prošle godine, padala kiša, pa reka. Pa mene do tren dolazila gor voda, nikad, kako ja imam 73 godine, nikad nije došla, dođe tu do štalu, a tamo nikad. Tad sam izbacao zatlet ovdje nici tamo u štalu. Je reagovao tada grad Jagodina, pomogao nešto? Pa pomogao, ja nisam to da tražim ništa, šta, 30. Ne, mašinama prvo mislim. Pa dobro, ja se radile mašine, čistile sve. A ovaj, ja, tije 30 ara bi poplavila pšenica, nisam moglo ni ovrše. Nisam teo ni da, kaže, piši, ma ne da piše mi ništa. Ima narod više ugrožen, kuće ni ljudi. Ovdje u selu? Pa ovome ljudi, dole kuće, nemo stanovi, sve to. Ali, pa dobro, pomaže se to. Pomogla Jagodina, neki priče od... Most neki, ona izbijela gorko doma još, kao most, reo. Koji ma, gdje je most, nego velike vode bile? Ma velike voda mnogo bila, čim odela u Mišević asfalt i u Crnče tam gdje beše. U vama ima mali prasići i jednu nozimicu. A imate male? Oho. O, taste, javljam se za jedno. Nemo toga ništa, pare prvo. Pare, evo odmah sada kapara. Ovi. Koliko mali? Ima 12 komada, ova sam i odbio. 12 komada, ovu pa neće oni skoro. Neće. To oni će kad padne cena. To na zimica, ali ne vjerujem da sprasta, nekako mi sumljiva. E, ja ću onog malog, kežu. Ne, neće, to će da čeka on bre, Božić. A uvek bude neki kež. U bre, pa čuvala 3, 14. Pa odmah stara svinja, sedmo prašenje i sad... Jel to ona beše što agresivna ili nije? Nije. Ona, oni jesu agresivni okol kad... Čuvam prasići mirna. I šta sad? To čuvam sad polako. Pa dobro, ima da se zanimaš ovdje. Ima da se zanimam, ali ja sam prošle godine Sveti Ranđo u novembru mesu prodavao po 350 evra kilogram tovljenici, sad 250. 350 dinara? 350 dinara i evra. Sad su 200, ali zato prasa drže cenu. 250. Koliko poskupelo za ovih 4-5 mjeseca, a tovljenici pali. Nema tu, nema narod, nema koji da čuva prvo i neće na tu cenu. Moj tast je glavni sponsor za šišarke. Recimo, sada ide Uskrs, peču se prase. To su šišarke iz Međurečana. Da bome, ali terao sam tebe, ne dam njima. Što? Pa ovija manguparija vrše, neće da čistiš ovaj da kruni da šišarke. A neće? A ja neću. To je, i? Eto, to je sve ja imam donatora. Da bome. Jel tašta pomaže nešto? Ma brinu, šta ona naprijed, ja pozadi. Znači, hoće? Pa da bome, pa ona mlađa, ja sam star čovjek, bre. Pa dobro. 74. Dobro, bome. Radi se, a se popije koje pivo kad? U, bre, svako jutro, za prodavnicu. I malo se pozdravljam sa žene, zdravo i to. A kako biš ona druga žena vaša? Jel ima beše neka? Ma nemo, neću da otkrivam položaj. Aaaa, nisam uspeo. Neću da otkrivam položaj. Nemoj da otkrivam. Pa neću, ja nisam bre. Sad i to me... Smeje se ta šta? Smeje se teško mene kad vi otidete. Nemanja Ivanović ovdje u Međureču se bavi uzgojem oraha. Neki borovnicavi orahi, kako to? Pa eto, 2018. kada sam počeo da živim sa suprugom, razmišljali smo šta možemo da iskoristimo, tako da je veoma kratko rani orah. Da, lateralna rana. Je li bilo roda do sada? Da, rod je bio već u prvoj godini, sada je u šestoj godini zasad. Prošle godine sam brao prvi rod, ove godine očekujem drugi, srećom izbjegao sam mrazeve. Kako to? Ne znam, nekim čudom. Nekim čudom, znači ovdje mraza nije bilo? Nije bilo, da baš... Sam primetio na ovoj parceli da ne. Ono što je još bitno kada pričamo o orasima, vidimo imati sistem kap po kap. Da, s obzirom da je ovo intenzivni zasad, on traži sve agrotehničke mere što tiče prskanja, džubrenja, zalivanja, orezivanja. Svi misle da se orah ne treba da se tretira ničim. I da se ne reže. I da se ne reže, ali reže se.
obzirom da je ovo lateralna sorta, ona podnosi veoma dobro rezanje, terminalne ne. Šta to znači lateralna? Lateralna sorta znači bočno, što znači da, obzirom da trpi gust raspored sadnje, onda bočne strane se ostavljaju? Bočna strana se prvih 5 godina se orezuje ručno, svaki posle 5. godine svaki drugi red se orezuje jedna strana na 7 metra visine kada dostigne i 1,60 m širine. I koliko sadnica ovdje ima? Koliko ovdje ima? 70? Ovdje ima 256 sadnica. Na površini od hektara i 10 ari. Hektar i 10 ari. Da. I u punom rodu, koji kada bi trebalo da usledi, koliko to daje prinosa? Pun rod bi trebalo da bude negde među 8. i 10. godine. Trebalo bi da zasad je tako planiran da rađa oko 4 tone po hektaru sirog oraha. 4-6, ali ja kažem manje. Da li planirate možda da proširite proizvodnju? Planirao sam, sada ne. Sve zavisi od dece, da ako budu planirali sutradan da se bave time, proširit ću. A ja vidim da se navodnjava, to smo već, a odakle voda? Voda se vuče iz donje parcele, bušio sam bunar zato što na ovoj parceli ovdje nema vode, tako da sa donje parcele se doprema voda. Ono što je interesantno, evo maj mesec, prvi prolećni, neću da kažemo pljusak, prva prolećna kišica. Kišica, da. Je li to pogoduje sad njemu? Nažalost ne, također osjetljiv isto kao i vinova loza, znači istim hemijskim preparatima se tretira, bakrom i raznim fungicidima, jer ima svoje bolesti, isto kao i vinova loza, pepelnica, rđa i tako to. Koliko posla ima ovdje? Posla ima za jednog čovjeka dovoljno. Šta to znači? Znači od košenja, orezivanje u februaru, prskanja, 10 prskanja godišnje. 10 prskanja godišnje, a onda plasman oraha, gde, kako? Do sada nisam plasirao nigde, ali plan je, ja sam član uzgajivača oraha Srbije, tako da plan je da svi zajedno zađemo na tržište Evrope ili Azije, ali pre Evrope. Kada govorimo o ovom orahu i o recimo Chandleru, koji je zastupljeniji možda od vaše... Da, Chandler kao Chandler sorta je veoma dobra, veći randman ima nego Pierella Lara, ali ranije kreće sa vegetacijom i kasnije završava, znači da je podložan prolećnim razivima. Nekad se iz sela išlo u grad, a sada mnogi iz grada dolaze na selo, kupuju zemlju i rade poljoprivredu. Tako. Naš sagovornik, gospodin Krstić, tako? Da. Evo ovdje u Međureču ima zasad pod borovnicom. Koliko, kako i odakle? Zasad je 1 hektar, ovo je ideja mog sina, ja mu dođem kao podrška. Supruga i ja smo taze penzioneri od ove godine i našli smo sebi hobi da provedemo vreme na lepom vazduhu, zdravom vazduhu, na slobodi, što kažem, da pobegnemo iz grada u selo gdje sebi želimo zdrav život. Pa to je lepa ideja. A sada da se vratimo malo na borovnicu. Rekao ste hektari nešto. Zanima me koliko tu posla ima, koliko se tu radi? Pa tu ima posla cele godine. Znači od rezidbe pa do branja. Tu je, osim rezidbe, branja, to je prihrana svakodnevna. Znači leti se ta biljka poliva 4 do 5 puta. Ona traži određenu hemiju, makro, mikroelementi, sve ono što ulazi u sastav ploda i razvoj ove biljke. Biljka je vrlo zahtevna, ali i dosta daje. Može da bude i sasvim lep prihod kad biljka dođe u onu fazu da bude u punoj rodnosti, znači to je 4. ili 5. godina. Vaš zasad je star koliko? U 2. godini je tek. To je bilo zasad, još je u razvoju, još radimo na njemu i on bi trebao otprilike za jedno par godina da dođe do svog maksimuma. Koliko tu ima prskanja? Prskanje ima 7, 8 ili 9 puta nekog redovnog prskanja, ali kad su neki vanredni uslovi, kad su velike kiše, česte kiše, onda treba zaštiti biljku raznim hemijama, znači to su uglavnom vitamini, aminokiseline i to je sve ono što je zdravo, sve ono što je licencirano od Europske unije da bi ovaj plod mogao da ide napolje. Interesantno, vaše borovnice su u plastičnim vrećama. Koliko one mogu da traju dugo i koliko uopšte je period eksploatisanja borovnice u plastičnim vrećama? Iskustvo je malo kad su u pitanju vreće. Neki pričaju da je to 5 godina, neki pričaju da je to 10 godina. Međutim, Holanđani koji su vrhunski majstori u uzgoju borovnice, oni to rade u ne većim vrećama od 25 litara. Ovo su vreće od 50 litara i mi smatramo da
dobrih 10 godina neće biti nikakvih problema. Biljka se obnavlja svake 5. godine. Sve stare grane se režu, svake godine izbijaju mladi lastari koji u sljedećoj godini daju rod i tako se biljka svake godine podmlađuje. Kažu da ova biljka može da traje i 70 godina. Ova koja je sad ovdje ovako zasađena? Da, da. Samo mora da se prevadi? Ne, mora samo da se dobro otpoštuje koren hemijom, da se reže kako treba. U januaru ide ta zimska rezidba, a posle berbe ide zelena rezidba. Tako da se habitus biljke formira kako treba, da jedna drugoj ne smetaju, da bude prozračno. Šta ste vi po struci? Ja nisam, daleko sam od poljoprivrede. Ali vidimo da dobro baratate. Pa, to je ono što je moj interes. Zadnje dve godine sve što sam naučio, zahvaljujući jednom čovjeku iz Bajine Bašte koji se zove Vlada Jeremić, koji je vrhunski majstor, 20 godina se bavi ovaj borovnicom, tako da od njega se imalo šta naučiti. Inače, moram da vas pitamo, pre nekoliko dana ovdje je bio jutarnji mraz, da li je to uticalo na biljke? 20. aprila je bio mali mraz, nešto ispod nule, možda minus jedan. Imalo je nešto malo uticaja kod ploda, ne kod cveta. Cvet mrze na nekih minus 4, roze balončići mrzu na minus 6, a kažu da plodovi stradaju na minus 2. Nešto je stradalo, možda je otišla prva ruka, međutim, mlade su biljke, pa su pomalo kasnile sa cvetanjem ove godine, tako da smo imali sreću da će dobar deo toga da se nadoknadi kroz ovo novo cvetanje i već su krenuli plodovi da rastu, tako da neće biti neke velike štete. Kada bude berba, šta sa plodovima? Plodovi se pakuju ove gajbice, imamo našeg kupca sa kojim imamo dobar dogovor, prošle godine nas je otpoštovao korektno i ove godine ga ne menjamo. Znači, to je to. Otkup nije problem. Dobri plodovi su uvijek lepo prodaju, lako prodaju. Mi smo prošle godine imali krupne plodove između 18 i 25 mm, što je jako dobro. Sad su plodovi u veličini između 10 i 14 mm. To znači za nekih 20 dana bit će oko 18-19 i čim dođu do te veličine, oni polako počinju da plave, da zre i otprilike za nekih 7-8 dana između 28. maja i 4-5. juna bit će znači prvi plodova, tako da berba se očekuje u prvi polovini juna. Dobro, a kako rešili ste problem navodnjavanja? Navodnjavanje je rešeno pomoću artesijskog bunara. Kopanje na dubini od 120 metara. Imamo sreću da imamo dobru vodu koja ima malo nitrata, nitrita, malo te hemije koja nam omogućava da možemo podosta da hranimo biljku. Od vode vam sve zavisi u oblasti borovnice. I još za kraj, vaš savjet drugima, da li da probaju, da li da krenu? Pa, nema tu šta da se proba. U ovo mora da se uđe sa velikim predznanjem. Najbolje je da se posavjetuju sa čovjekom koji već ima neko iskustvo, da im predoči sve moguće probleme, a tu ima podosta problema ako se čovjek upleti i brzo pa tu uđe u ovo. Treba dobro razmisliti. Nije jednostavno, međutim kad se uđe u samu tehnologiju, dalje se prosto jednostavno. Ali mora da se zadovolje neki osnovni principi, tačno se zna šta je to od navodnjavanja, sadnje, rezanja, to je sve ono što je tehnologija gajanja od biljke. A ovdje smo sada kod Dragana Strugarevića, koji ima mini vinariju, mini distileriju za svoje potrebe. Pa, gospodine Strugareviću, kako je sve to krenulo? Pa, naravno sam otišao u penziju sa 50 godina, nisam hteo da se bavim pravom, hteo sam u poljoprivredu, ovdje sam upoznao lozu, Cilić bio komšija, on me posavjetuo i počeo sam da posadio sam hektar vinove loze i tako je počelo. Sa hektarom? Sa hektarom. Jel imate sada više? Ne, nisam širio, meni to dođe kao hobi da popunim slobodno vrijeme, ništa drugo. I eto da drugari kada dođu imaju gdje da sede, malo popiju. I da pričamo. I da pričate. Da. Inače, šta u vinogradu imate, koju sortu grožđa? Mahom merlo oko 3000 čokota, 1000 čokota imam Chardonnay i 1000 čokota Prokupca. Pa to vino, ja barem za ona crvena, odnosno da, lepo sam rekao crvena, merlo, Prokupac, to kombinacija. Odlično da je i crvena i ovaj roza vina. Inače ovaj kraj bogom dan, tu je vinarija Cilićeva, iza nešto dalje teme. Odlično, kako oni to kažu, terevar, područje, odlično za vinovu lozu, ima dosta vetra, ima dosta sunca, tako da svake godine, ja sam ovdje 40 godina, nijedne godine nije omanulo da nije rodilo. Dobro, ali kad radite taj hektara vinograda, tu ima puno posla, kako sami, pomaže vam neko, imate radnike? Ne, sa porodično, sa suprugom i sa decom, sve to
od prole. Sad je to sve ukolotečeno, sve posađeno na špalir, traktorska obrada, u jesen se obere i onda se pravi vino i peče rakije. Ovde se bačve, pretpostavljam da su pune ili prazne, bajde da pitamo i to. Prošla, ima i punih i praznih. I punih i praznih. Prošla godina malo bila, slabije rodilo, ali ima dosta vina. Inače, vaše je vino favorit koje? Merlot ili? Pa Merlot. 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 Onako lepo, pa čak ima i neku žicu koja vuče na još i na još. A rakija, kakva je rakija? Koju rakiju pravite? Rakija je odlična, mahom pravim od loze rakiju, pa popravim i od šljive i dosta od dunje. Znači i od dunja pravite? Da, da, imam svoj šljivar, imam dunjar, tako da radim dosta. Čekajte, koliko imate po šljivama, koliko po dunjama? Po dunjama negde oko 50 ari, a po šljivama isto toliko. I to 50... sve ovde, na ovom potezu? Da, da, na potezu ovom, u ovom okruženju. Blago vama, vi ste boga čovjek. Ženi nikad nećete biti. Ne, ne, ne. A sad, kad ima vino i rakiju, uvijek ima i nešto da se... Pojede. Tako je, tako. Inače, znamo da ovde dolaze i neki naši ugledni Jagodinci, pa da pomenemo Lukića koji je ovde... Da, da, i on je tu, ima vikendicu i on je tu. Čest gost. Da, da, družimo se mi još studentski dana, to je oko 50 godina smo zajedno. Pa to baš ovako i jubilej da napravite neki. Ne morate nas da zovete da snimamo, ali možemo da sedimo. Da, da, to će da uradimo. Darko Miladinović ovde u Međureču je predsednik mesne zajednice. Gospodine Miladinoviću, ono što je zaista interesantno, evo nalazimo se na svom posedu, tu pored nas se vidi jedan atarski put koji je do perfekcije urađen. Kada je to bilo, ko to radi i koliko će još biti urađeno? Radi put Jagodina. Uradili smo, imamo neki kilometar i po atarskih puteva da uradimo. S tim što su nam obećali lokalna samouprava i zahvaljujemo što nam obećali da uradimo malo i preko obećenih mere. Znači, koliko ja shvatam, to lokalna samouprava plaća? Da, lokalna samouprava i mi smo zahvalni na sve što su nam izašli u susret. Je li to samo ovde kod vas ili u svakom selu? Ne, nadam se da u svakom selu mi se borimo za naš kraj i tražimo što više da izvučemo što možemo i uvek su nas ispoštovali stvarno do sada. U selu videli smo da imate i prostoriju uređenu za proslave, da ima svašta nešto. Imamo, evo sad treba, poručili smo klima uređaje koje nismo imali u Domu kulture, pošto neki su ljudi negodoli, fali, pošto su dosta leti vrućine, Dom kulture ne može da raskladimo kada se nešto, pošto koriste ljudi u... Znači to je problem rešen? Da, rešen je problem. Fudbalski klub se pomaže? Funkcionišemo. Znači funkcionišete. Inače, kada pogledamo samo selo, kao što je Međureč, ni malo, ni veliko, ima koliko toliko uslova za život u njemu? Ima, i ima mladi ljudi koji su ostali da žive ovde i sad ima i gore vikend naselje koje se malo širi i dovodimo neki ljude koji javo polako prave vikendice. Imamo i neki planovi, neki novi, da ne znači, pričamo sada. Znači, selo ne stagnira, selo napreduje. Napredamo. I bi to naša poseta Međureču. Ne menjajte kanal, gledajte televiziju Palma Plus.